Stanele, stiglo vreme, gotovo. Počinje prvenstvo. Jedva smo čekali. Jedva smo čekali, ali iskoristili smo maksimalno ovu pauzu koja je nastala između prvog i drugog dela. Dobro smo trenirali. Nadam se da ćemo u subotu i da pokažemo, odnosno da dokažemo te naše treninge koje smo odradili sa trenerom Mihajlom Mitićem. Uglavnom, u prvom delu smo radili na fizičkoj spremi. To smo radili kako treba, mali problem, pošto smo imali problem sa Ličevićem, bio je par dana u bolnici, prvi premejtir, zatim sa Živojnom Danilovićem imao problem, on je na nekim terapijama u Nišu, zbog povrede nekog kolena, ali evo, polako se okupljamo i nadam se da će u subotu da bude sve kako treba i da uz pomoć publike ostvarimo pobedu. Mi smo ekipa na koju će ciljati, koju će gledati sada, tako kažem drugačije, podigli smo letvicu, samim tim mi pojačali obavezu. Pa dobro, sigurno je za neke možda iznenađenje što smo na trećoj poziciji na tabeli, međutim za nas igrače nije, jer mi smo od samog starta, od 5. avgusta imali neki jasan cilj, a to je plasman u viši rang. Mada smo mi, kako da kažem, sve vreme ćutali i polako išli iz utakmice u utakmicu, tako će da bude i u drugom delu. Međutim, sada malo drugačije će verovatno i druge ekipe da nas gledaju, da malo zbiljnije pristupaju našem meču. Međutim, mi moramo da iskoristimo taj neki raspored koji nam ide na ruku tih prvih 8 kola. Ja se nadam da možemo i moramo da dobijemo ako hoćemo da napravimo neki veliki rezultat. Evo, trening počinje, neka je sa srećom. Hvala puno.